Dobro jutro, dobro jutro, Alo Vera, kako se veseli i kako rade pravi kavaljeri. Ovo je najsvežiji prilog, pustili smo ga direktno iz Berlina. Naravno, naši ljudi ima svuda po celoj Evropi, ali ovo je jug Srbije, Niš. Videli ste Šabana, Bajramovića, Đovanija Bajramovića, naslednika Šabana Bajramovića, koji je gostovao i kod Ognjena Amidžića i napravili su odličnu atmosferu. A videli ste i domaćina Ratka Osmanovića, koji je 45. rođendan, ovo je samo prvi deo, proslavio kako, vidjet ćete, ali je to bilo prava stvar jer je teo da veri svoju suprugu posle 25 godina braka, vanbračne zajednice, i on je već i deda postao, a teo da veri svoju suprugu da ozvaniče kao prvi put svoj brak. Ali dobro, neko to radi posle 25 godina, kaže, bitno je da smo živi i zdravi i da živimo u slozi, da smo eto sad postigli šta smo sve postigli. Bože pomozi. A vreme je i da najavim vama omiljenu rubriku, i u toj rubrici kad je tu ona, vi uživate, a to je vidite već u ekranu. Milica Kemez u rubrici Ne pojam ti ja to. Još me hvali. Najbolji doručak, najbolji ručak večeru će nam spremiti. Ljudi, postnu hranu, naravno, jer je pravoslavni hrišćanski post počeo, koji traje do 5. maja, jer kada pravoslavni hrišćanski vernici proslavljaju Uskrs, najveći i najstariji hrišćanski praznik koji se slavi u spomen na Hristovo vaskrsnuće i njegovu pobedu nad smrću i nad grehom. Tom prazniku prethodi veliki uskršnji i vaskršnji, odnosno časni post koji je počeo pre nekoliko dana, i mi ćemo zato danas spremiti nešto posno i gde će vam Milica možda dati neku ideju. Spremat će na ulju, to maslinovom ulju, tako da neko posti prve nedelje na vodi, neko na ulju, ali svakako post je post. Milice, dobro jutro i izvolite. Dobro jutro, hvala ti Boro što si me pozvao da budem gost ovog jutra tvoje emisije. Vama je ovde u studiju zaista prelepo. Nadam se da će našim gledalcima biti još lepše. Ono što ja hoću da vam kažem, način na koji se ja trudim da, ajde, to ne valja ponavljati, niti pričati o tome, ali eto, kada je već tema i kada je početak posta, ja ću vam reći da ja postim tako što ne jedem ništa što je životinskog porekla. Upravo tako i gledam i napolitanke i smoki i sve, da nema nikakvih tragova jaja, mleka, bilo čega drugog. A da li sad to nešto spremano na maslinovom ulju, ja smatram da to nije loše, jer ako mogu da sjedu masline, može i da se koristi ulje od masline. Tako da ću vam ja ovog jutra spremiti jedan zanimljiv recept, recept pun zdravih vlakana, pun energije, pun zdravlja, zelenila, voća, povrća, proteina, svega onog što je potrebno da jedan dan, jedno jutro započnete onako kako treba, da vam ne padne teško i da budete puni onako energije i elana. Ono što ovdje imamo jeste veganska tortilja. Tako da tortilju ovako isečete na trugliće i stavite je u tiganj da se malko proprži. Potrebno vam je neka vrsta salate, ono što volite. Ja vam preporučujem uvek spanać jer je mnogo dobar i pun je potrebnih gvožđa, ajde da kažemo gvožđa, tu je i cvekla koja je puna gvožđa, tako da nemojte posle kukulele kada vam padne imunitet i kada se razbolite, nego na vreme gradite imunitet i budite zdravi, jer ono što unosite u vaš organizam kasnije se ispoljava kao slika, vaša zdravstvena slika, a takođe i na vašoj koži, kosi i noktima se jasno vidi sve što bi rekla konstrakta. Tako je, bravo Milice. Eto, Milica će vam objasniti šta će ona danas imati. Malo ćemo još to da... A mi dosta poruka imamo koje su stigle. Milice, imaš još nešto da... Pa, uglavnom sam mi rekla, ja ću od salate koristiti spanać, ovaj neki miks latina gde imamo radič, šargarepu, kupus, praziluk. Imamo ovdje još dodatno šargarepe, imamo paradajz, čeri, imamo cveklu, imamo avokado, naranđu, miks orašćastih plodova i losos.
lososa u marinadi. Losos u marinadi, gledamo kako izgleda taj losos u marinadi, možda pokušaš. E, ovako, pun je omega 3 masnih kiselina, ali pošto ovdje ima marketing, a nisu nam platili da ih reklamiramo, nećemo ih reklamirati. A spanača možete pojesti tonu, tu nema uopšte puno kalorija, tako da budite fit sa micom. Tako je. Dragi naši, sad je vreme da vam pokažem i da vam pročitam neku poruku koju ste vi nama pisali. Pa ću nešto malo uskršen postu da vam eto pročitam, ujedno dok Milica sprema. Tako da malo budemo u duhu vaskršnjeg posta. Kaže Bosiljka Sestanka Čavenda. Dobro vam jutro, dragi moji redovci. Boro i Milice, najste. Gledani ste redovno. Kod mene je 3 sata posle ponoći kada gledam. Jeste kasno, ali vaš je program, ali vaš je rado gledam. Mici, ti si mi uvijek prelepa. Svaku emisiju obeleži svojim sjajem sretne žene. Posebno poljubac iz Dalasa leti za tebe. Hvala. Bravo, Boro, trudi se dalje. Uvijek taj osmeh sije na njenom licu. Ovo je kad mene moja čerka iznenadi, eto malo cveća. Ne možemo to baš da pustimo, ali ja ću ja to probati. Čisto kaže, evo, to su crvene ruže. Gospodje, eto, kad je čerka iznenadi. Dalas, idemo Amerika. Zoki Karanović, veliki pozdrav za Milicu Boru, Zoki Kuvar. Može jedan doručak od mene, da vidimo šta nam je Zoki poslao. Da li je to posli doručak ili mrsni. A on, pa ne, on samo piletinu roka i to. Bravo, Zoki. Kaže Bata, dragi moja Miličice, dragi Boro i Miličice, ovaj moj komšija još ne zna da priča, nosi i pelene, već se penje na traktor. Pozdrav za brata Marinkota sa Kozare. Da, vidimo jednu malu bebicu, mladog dečkića koji vozi traktor sa godinu i po dana. Svaka čast, pokazat ćemo posle. Dobro. Olivera, Olivera, šta nam je poslala Olivera? Golubove patkice, dobro, nek su živi i zdravi. Pozdrav za sve patkice. Kaže, Boki, ne propuštam tvoju emisiju četvrtkom, bogatstvo, glamor, veselje je prisutno. Najviše me oduševio kamiončić do J, pečenjara na točkovima, atrakcija u pravom smislu. Jeste, jeste, bravo. Vidiš da gledaju tvoje emisije baš. Tako je, pozdrav za vas dvoje od Sebastijana, bio sam na veselju kod Zeta u Berlinu sad u subotu. Aha, jesam bio ja tu na tom veselju, u subotu ili... Pozdrav Marte, od Marte, imala rođena neki dan, puno vas voli, Marta, happy birthday. Boro, puno toplih pozdrava tebi, Milice, vrh ste, redano vas gledamo sada kada tako vas, kako sada tako, smo vas pratili i u zadruzi. Pozdrav veliki sunčanog olova u blizini Sarajeva, Muja i Fikreta. Pozdrav za Muja i za Fikretu, pozdrav za sunčano olovo. Dobro je da... idemo dalje, kaže ovako, pozdrav za sve naše drage gledaoce i naravno za sve naše drage ljude koji nam se javljaju ovog jutra. Videli smo se na kameri, sin mi je Selim. A, Selim ti je sin, jesmo, videli smo se, Sebastijane, malo pre si video svog sina, eto, sa Giovanijem kako su pevali. Tako je, videli smo se na kameri. Pozdrav za vas, divni ste, volim što ste uspeli ljubavi posle sve, najbolje, kaže Sneža. Olivera, Boro, to su labudovi, labudovi, pa vidim i golubove i patke, gospod. Boro, pozdrav za tebe i Miciku, moram da te ispravim, nije Uskrs već Vaskrs. To je naše pravoslavno, a Uskrs je katolička. Katolici nikad ne bi rekli Vaskrs, čak i ispravljaju kad neko kaže. Dobro, Milanka ovdje piše pravoslavni hrišćanski vernici, proslavljaju Uskrs i Vaskrs, to je, eto. Sad nećemo da znamo o čemu se radi, da li je, kako vi to sad pričate. Idemo dalje. A, danas je svetski dan, znaš čega? Ne. Sreće! Happy ever, happy, happy sreća, tako je. Da, tako da mogu da nam pišu naši gledalci šta njih čini srećnim. Mene, na primjer, čini srećnom kada vidim veliku porciju pomfrita, lepo začinjenog. A tebe, Boro? Ja kad vidim lepu porciju, da kažem, dobre ribe, onako iseckane sa dosta krompira, onako oni... Kako se zove, blitvom ili tako nešto. Ja rekao dobre ribe tebe. Opa, Mici, nemoj, molim te. Idemo dalje, kaže ovako. Što se posta tiče, da malo uvedemo ljude. U pravoslavnom hrišćanstvu praktikuju se nekoliko važnih postova tokom godine. Kao deo duhovne discipline i pripreme, gde se odričemo određenih stvari, posvećujemo molitvi i usmeravamo svoj fokus ka duhovnom rastu. Vaskršnji post, najstrožiji je crkveni post. Traje 7 nedelja ili 48 dana
i najduži je post u pravoslavnom kalendaru ove godine. Uskršnji post trajaće od 18. marta do 4. maja. Njegov osnovni zadatak jeste da nas telesno i duševno pripremi za praznik Vaskrsenja Hristovog Vaskrs. Telesni post odnosi se na udržavanje od alkohola i hrane životinskog porekla, ali ništa manje važan nije duhovni post, koji se odnosi na odricanje od grešnih i zlih misli. Uskršnji post je najstroži, a dozvoljava vino i ulje, samo subotom, nedeljom i na mladence, odnosno ribu, na cveti i blagovesti, dok se svih ostalih dana posti na vodi. Prva nedelja Vaskršnjeg posta je, kaže, čista nedelja, Todorova nedelja. Čista nedelja poznata je još i kao Todorova ili Teodorova nedelja. Podrazumeva da se prva tri dana posta vernici pridržavaju takozvanog trimrja, odnosno potpunog suhojedenju i postu na vodi. Posle prva tri dana uzdržavanja, u četvrtak se posti na vodi, a ostatak nedelje na ulju. To je prva nedelja. Milice, dokle si stigla, imaš nešto bitno da kažeš? Pa to je sve tačno, ali eto, mi smo se konsultovali sa našim sveštenikom koji je rekao da bitno je da se uzdržavaš od loših i grešnih misli, koliko možeš da postiš hranom, to je bitno, ali najbitnije je da si posvećen tada u tom periodu molitvi i da nemaš grešne misli, grešna dela, a sad da ne možeš, ko zbog posla ne može i nema mogućnosti da bude na vodi, nije strašno ni biti na ulju. Ali bitno da se ne jede životinskog porekla ništa. Tako je. Ako već smo rekli da on traje 7 nedelja ili 48 dana, to je najduži post pravoslavnom kalendaru. On će trajati, rekli smo, od 18. marta do 4. maja. Njegov osnovni zadatak, kao što smo rekli, jeste da telesno i duševno pripreme za praznik Vaskršenja Hristovog, Vaskrsenje Hrista, odnosno Vaskrs. Druga nedelja Uskršnjeg posta je, zove se Pačista nedelja. Tokom druge nedelje Vaskršnjeg posta na vodi se postu u periodu od ponedeljka, na vodi se posti od ponedeljka do petka, a u subotu i nedelju je dozvoljeno ulje. Prvo u drugoj nedelji. Treća nedelja je Uskršnjeg posta je krstopoklona nedelja. Vernici se udržavaju svih iskušenja duha i poklanjaju se časnom krstu, pa otud ovo ime nedelje. Tada se posti na vodi od ponedeljka do petka, a u subotu je dozvoljeno ulje, dok se u nedelju jede riba, pošto je na ovaj dan, 7. aprila, praznik blagovesti. Jeste. Četvrta nedelja je sredopostna nedelja. Tokom četvrte nedelje Vaskršnjeg posta navodi se post u periodu od ponedeljka do petka, u subotu i nedelju je dozvoljeno ulje. Vernici se tada posvećaju radu i ne izgovaraju ružne reči ni u šali u četvrtoj nedelji. Peta nedelja je gluva nedelja. To je vreme pokajanja i tišine, kada su zabranjeni zabava i slavlja, zbog čega se kaže da je ta sedmica gluva. Pravilo je da se posti na vodi u ponedeljak i utorak, u sredu na prvo bdenje, od nedelje na ulju, s tim što je petak na drugo bdenje dozvoljeno vino. Šesta nedelja je cvetna nedelja. Šesta nedelja je Vaskršnjeg posta je posvećena biljnom svetu i cveću, kada se veruje da ne treba sejati jer neće biti ploda. Prave se venčići od prolećnog poljskog cveća i vrbovnih grančica. Ime je dobila po prazniku cveti kojem se slavi Hristov ulazak u Jerusalim. Tada se posti na vodi od ponedeljka do petka, u subotu je dozvoljeno ulje, dok se u nedelju jede riba jer se tada slave cveti. I sedma nedelja Uskršnjeg Vaskršnjeg posta je stradalna nedelja. Vernici provode poslednje dane pred Uskrs ili Vaskrs u molitvi i pokajanju. Prva tri dana se posti na vodi, Veliki četvrtak je razrešenje na ulju, a Veliki petak dan apsolutnog posta. Subotu se posti na vodi, a u nedelju na Vaskrs vernici prelaze na mrsnu hranu. Eto, čuli ste, to je nešto što je jako bitno što se hrane tiče. Šta piti umesto kraljeg mleka, Milice, ti si to rekla? Pa sojino, bademovo, kokosovo, rekli su. Tako je, a jesi rekla najbolja zamena za meso i jaja, to si isto rekla za pasulj? Nisam. A, rekla sam, nisam ih skroz detaljno uputila. Sada si rekla za pečurke?
Nisam. Možeš, dakle, pročitaj. Kažu da, eto, zahvaljujući bogatstvu proteina i jaja, našem organizmu obezbeđuje energiju. Meso, osim proteina, sadrži veliku količinu gvožđa. Za obe namirnice postoje odgovarajuće zamene biljnog porekla koje vreme posta mogu nadoknaditi ove hranljive materije. Pasulj, kaže, jedna šolja pasulja sadrži 18 grama proteina, 15,6 grama vlakana, što je više od pola dnevnih potreba organizma. Pečurke, portobello i šampinjoni sadrže proteine i gvožđe, mada u jednoj šolji ima samo 3 grama proteina. Tunjevina, bogata je proteinima kao i omega-3 kiselinama. Leblebije, pola šolje leblebije i 7 grama proteina i 6 grama biljnih vlakana, a nema holesterola, bogato je gvožđem. To je nešto što menja, eto, meso i jaja. To je ono što, eto, mogli smo da vam kažemo, malo što je jako bitno, pitat ćemo Miciku dok je stigla. Evo, ja sad ovaj avokado ljuštim. Svi znate, verovatno, već da se ovako kašikom najbolje izguli i da je najbolje da vidite da kad kupujete avokado, on bude mekan. Mislim da to sad većina ljudi zna, ali eto, možda neko ne zna, pa da im kažem, obrisat ću malo rukice. I ovaj, sada kada smo ispekli ove tortiljice, kako ja da to volim da kažem, tortiljice, možemo da dodamo malo, malo začina. Sad ćemo vidjeti neki miks, evo možemo, na primjer, peršuna malo. Tako je, malo peršuna. Lepo to izgleda, Milice. Malo peršuna da dodamo. Možemo malo vegete. Nećemo ništa puno da preterujemo, čisto malo. I onda uzmete, evo što ima ovdje još. Može beli luk. Može. Može, može. Dodate ovako beli lukac. Čisto da to bude onako ukusno i onda ovako stavite u neku činiju i... Možete malo da i džuskate. Tako, da ti kad džuska kaže ovako poruka za Milicu. Dobro jutro, pozdrav tebi, Boro i Milici. Pitanje za Milicu glasi. Da li ima u planu da otvori YouTube sa svojim kulinarskim umećem? Mnogo nam Mirela pravila zazubice sa onom pitom. E, hvala, gledali ste na TikToku kako sam ja... Ja volim da spremam i mogla bih, zašto da ne. S obzirom da je klip od sinoć na TikToku gde je Bora samo probao moju sarmu, ima 200k i da je postao viralan, tako da, što da ne. Što da ne? Može. Samo ko će da me snima? Pa ja ću da te snimam. Ajde. Ja ću biti iza kamere. Čim se sretnim, čini me sretnim sve što je lepo i pozitivno, najviše moj pas Oki, kaže Sneža. Jo, da vidite naše psiće kako se igraju, koliko su slatke, Bože. Da, evo Jaca iz Opova se javlja, kaže veliki pozdrav od Jaca iz Opova, moj zumbul iz moje bašte. Procvetaće zumbul beli, kada se Bora veseli. Tako, idemo. Uzmete ovako, sad ovde kad ste napravili miks ovih salatica, šta već hoćete, izbušite ovako limun, ovako. I onda ovako malo dodate sokiće od limuna. Meni je odmah kiselo ustima, jo. Kad vidim limun, šta ti je moć podsvesti? Istiskate ga ovako najjače. Tako. Dobro. I onda dodate malo maslinovog ulja. Vrlo malo, nema potrebe puno. E sad, da li ovo so... Jeste, himalajska. Dodate malo soli. Tako. I to sve uzmete i ovako promešate. Znači, salata će biti, Milice, mogu... Već vidim da je to ozbiljno. Vrh, bre. Ali ovo, može neki nutricionista da nam se javi, da nam kaže koliko ovdje ima kalorija. A ja ću da vam kažem da vam je ovo svakako jeftinije. A napravite sebi jednu ovako luksuznu salatu. U domu, kad neko dođe na ručak od vas, napravite mu ovakvu salatu, sigurno neće ostati ravnodušan, jer je ovo recept koji sam ja sad izmislila, šalim se, koji je onako kao i u restoranu. Uzmete ovako lepo, poređate ove ovako tortiljice sa strane, tatrane. Tatrane poređate ovako. I onda u sredinu salatu i ređate onako već
kako vas inspiracija vodi. Svaka čast, Milicika, jedna čekam da probamo. Ovo će biti vrhunski doručak, a mi ljudi uskoro od 10 časova imamo prve naše goste. Možemo slobodno vam otkrijemo koje je u pitanju. Jedan bračni par koji je svoju vezu započeo u zadruzi, zadruzi broj 4, ja mislim. Jeste, u četvorici je započeo svoju vezu, a i dalje traje. Koja li je tajna, oni će nam reći. Da, u braku dvoje dece imaju. Pa vi možda pogađate ko je u pitanju. Da. Tako je. A dok ja ovo ovako ređam, znam da želite da vidite ceo proces, vidjet ćete. Ali idemo prvo da se malo razmrdamo uz Red Radio 93,7 MHz. Da vidimo šta nam je to naš Manda spremio ovog jutra. Idemo, Mandi. I vraćamo se da vidite kako će ovo izgledati. Paprikaš pečurke. Dobro jutro, dobro jutro! Kako ste mi? Paprikaš od pečurke. Paprikaš od pečurke. Čitam ljudi u Blicu, kad su već kod hrane, moramo malo da se osvrnemo i na posnu hranu. Ovdje ima dosta recepata, od prolećih rolnica do kremaste salate, sočne štrudle i posnog paprikaša na 5 načina. Imamo i tunu tartar, specijalitet nedelje, kažu. Tartar od tunjevine, odličan izvor omega-3, masti kiselina, vitamina B12 i proteina, koji ima relativno malo kalorija. Mi imamo najbolji i najbrži recept. To možete da vidite u dodatku za publicu. Kažu, Bojanina jela za sva vremena. Napravite mladenčiće u obliku srca i omiljene tradicionalnu poslasticu za mladence, koji se obeležavaju 22. marta, to su kolačići mladenčići. Listati tartar sa čerijem i mozzarellom. Da, ljudi, vidite kako, šta sve ima ovdje, sad ću vam pokazati. Evo su vam prolećne rolnice. Ovako izgledaju prolećne rolnice, ali dok Milica to sprema, eto, možete da vidite ovdje te čuvene prolećne rolnice, koje imaju i posne i koje nisu posne. Imamo sa sirom i sa mesom i sa tikvicama. Recepti, kaže, seksi salata, brze kremaste salate. Možete imati i posni paprikaš koji se sprema na 5 načina. Kaže, krčedinski paprikaš, paprikaš sa graškom, paprikaš sa pečurkama, paprikaš sa bundevom i gusti paprikaš od leblebije. To je 5 vrsta paprikaša. Kažu, zašto je ljudi post važan? Dobro znamo da sam post i nije i ne treba da bude dijeta, ali ako svoju iskrenu tokom posta dobro izbalansirate, očekujete više struke koristi za svoje zdravlje. Kaže da je srpska kujna preporuka za sve 5 zlatnih pravila postne iskrene. Balansirajte glavne obroke unosnom mahunarki, uz koje dobro idu integralne žitarice poput pirinča, prosa, amarnanta, heljde ili kinoe. Po 2, ishranu uvrstite što više sezonskog povrća i salata, a za salate se preporučuju ekstra devičansko maslinovo, bundevino ili svetlo susamovo ulje. Po 3, semenke, orašasti plodovi su također dobri saveznici ako se unosi šakom dnevno. Umjesto mlijeka životinjskog porekla koristite nezaslađena biljna mlijeka umjesto sira tofu. Hidratacija je također važna u danima posla, pa je preporuka da dnevno pijete najmanje 8 čaša vode ili čajeve od nane, koprive, kamilice, majčine dušice i zelenog čaja. Eto, čuli ste. A Milice, dok si ti stigla? Evo, stigla sam, isprljala sam sako, iznervirala sam sad. Prso mi paradajz. Stvarno, ja. Moralo nešto da prsne ovog jutra. Ili paradajz ili ja. Ali dobro je da je paradajz. Dobro da je paradajz. Kaže Zoran Karanović, nam šalje za Milicu. Boro, čujete se. Doručak nam neki poslao. Dobro, gospodine. To ćemo kasnije vidjeti. Jaco, iz Opava ne možemo sad trenutno da pustimo tvoje zumbule da vide ljudi iz bašte jer trenutno je kuvanje, pa ćemo kasnije to pustiti. Tako je. Evo, kao što vidite, još jednom da ponovim. Ove malo uzmete vegansku tortilju, znači malo je prepečete, začinite da ona izgleda ovako kao što bi sad rekli u restoranima fokaća. Uzmete lepo spanać, neki miks salata i to lepo ovako poređate u tanjir. A prvo izmiksate tu salatu sa malo limonovog soka, malo soli, malo začina, možete neki posni dressing da napravite kako god želite. Uzmete ovako malo lososa, čisto zbog proteina.
cveklu iseckate ovako kao u restoranima što to rade na ove linijice i onda je mnogo lakše da se jede. Znam da dosta ljudi ne voli cveklu, ja je obožavam. Kada isečete ovako nekako na... Na linijice, ona je mnogo ukusnija, bar meni, jer se onda pomeša sa ovom salatom. Da. Evo imamo Milice, da ti spremaš jedno uključenje Snežane, gospodje. Evo, dobro jutro. Evo još samo da kažem da ovako pospete. Budite na vezi. Pospete ovako nekim orašćastim plodovima. Pa da vam kažem nešto... Samo malo, budite na vezi. Samo malo. Ajde, Milice, završi. Evo ga, završila. Znači, pospete ovako nekim lepim. Ajde, stavim kad i ovaj paradajz, kad me usvinio, nek bude i on ovde, nek se nađe u tanjiru. I evo, to izgleda ovako, kao u restoranu. A napravite kod kuće, uz malo mašte, malo volje. Ovo bi vas u nekom restoranu možda izašlo. 4000 dinara, a svakako je jeftinije da spremite sami. Za 4000 dinara možda spremite za 5 do 10 osoba. Svaka čast, Milice, ja sad ko bi rekao da je ovo ako da poslu doručak, prelet doručak, puno ljube, ali... Izvolite. Hvala, Mici, evo imamo jedno uključenje, samo kratko, ne znam šta ne, ako se Sneže slaže. Snežo, izvolite, dobro jutro. Dobro jutro. Odakle zovete? Svako jutro vas gledam iz Obrenovca. A, idemo Obrenovac. Da, i oduševljena sam sa vašim receptima. Samo mi dajte još ideju. Kako ja sve ovde prenem sa penzijom od 24.000? Pa upravo sam vam objasnila, gospođo. Evo, upravo je Milica objasnila da ovo uopšte nije ni skupo, a lepo je. Da, naprimer losos, avokado, to sve bi mogu da priuštim. Umesto lososa možete da stavite tunjevinu, a umesto avokada bilo koje povrće, možete tikvicu. Da li biste vi bili ljubazni da neko jutro napravite doručak prigodan za naše uslove? Svako jutro pravimo prigladne doručke. Verujte da ovo nije uopšte skupo, ovo nije ni 500-600 dinara, gospodine. Znate. Ali možemo, kažite nam šta želite da vam spremamo, mi ćemo vam spremiti. Hoćete nešto posno, tipa kao paprikaš neki... Posno, normalno, posno, normalno. Hoćete posni paprikaš da vam spremimo ili možda da vam spremimo neku... Nešto da, eto, da budem neki... Posnu čorbu. Neku čorbu ili da se spremi neki... Mogu sam, rekla sam samo da se prilagodi našem budžetu penzionerskom. Dobro, gospođo, kolika vam je sada penzija ako nije tajna? 24.000, rekla sam. A, gde ste radili? Sada gledajte režije, otišao sam u invalidsku penziju. Aha, dobro. Da. I meni je info sam došao 24.000, ne znam šta je. Pa onda... Sve mi je jasno, gospodjo. Još struju nisam dobio, ne znam gde mi je papir za struju. Da mi ne preseku struju. Boro bre, ajde. Pa stvarno, mora platiti struju. Tako da sve ovo što vi... Slušam. Tako da sve ovo što vi spremate, ja mogu samo da gledam na TV-u. Ali šta mi voleli, kako ne, pa ste gledali kad sam ja spremao i piletinu kad sam spremao, ali šta na primjer, šta bi voleli da vam spremimo, koliki budžet, do kolikog budžeta novca, evo da vam spremimo i doručak i ručak da vidite, mi ćemo vam spremiti, eto da vidite. Eto, mogu da vam spremim sutra, sledeće nedelje ću vam spremim doručak za 200 dinara. Eto, za 200 dinara ćete vidjeti doručak koji će izgledati isto ovako bogato i pravilnici cene. Da znate. Daži. Ne spremamo mi svaki dan losos i avokado, gospođo, ali hvala vam što nam skrećete pažnju. Spremamo mi ovde, ovo je sad samo primer nekog ručka, da kažemo fitnessa. Evo kažem pozdrav, dobro jutro iz Dizeldorfa, Sneža. Ljilja kaže, Mico, gde kupiti vegansku tortilju? Napravila je si carski fruštuk za cara njenog Boru. A gospođa kaže, neka spremi kući popara, može. Pa dobro, popara, može i od popara, lepo da se spremi. Sjećaš se kad je čorba sprema od, ne od popare, nego od... Kačamka. Od palente. Od palente u tiganju i sa džemom namazano ono bilo i sa onim prelivom. Isto postoje bilo vrhunski. Tako, a možete da skuvate palentu, lepo ispokujete palentu i onda malo dodate nekog džema, nekog ovog ovako semenki i isto će vam biti ukusno. Ja sam sad malo smorila, iskreno. Što? Pa zato što mislim da komentar možda jeste na mestu, ali namera komentara nije baš prijatna. A šta da radimo? Tako je, kako je svako...
se u životu bori najbolje što zna. Ja sam samo potrudila da vam pokažem obrok koji je bogat zdravim masnim kiselinama. Za ljude koji bi, i naglasila sam prvenstveno da bi ovakav obrok platili u restoranu 4 puta više ili ovakav obrok bi pojeli, na primjer, neki cheeseburger ili burger, isto bi ih izašao pa ovaj obrok. Kažeš, da. Ali evo, isto tako, 2 kutije cigareta možda koštaju kao ovaj obrok. Tako da ljudi u životu moraju da znaju šta su im prioriteti. Ja ne znam da li gospođa puši ili pije kafu ili nešto drugo, ali kad znate u životu šta su vam prioriteti, onda i platite te prioritete i ti prioriteti. Da, ali evo Adela, kaže Acanski, to moram da ispomenem, kaže, dobro jutro, dobro vam žena, reče. Doručak koji može 80% populacije da priušti sebi, u ovih 20% ste vi sa TV-a. Nije tačno, gospođo, jer ovo ne košta uopšte puno. Ovaj doručak je, ovo može da, ovo jeste za 2 osobe, a ovo ne košta, evo vam neka kaže, reže neki kaže koliko košta. Ma neću da se uopšte raspravljam, ja se pravdam svako. Pa nije, ja sam malo pre košta. Objasnila sam malo pre da može da košta ko 2 kutije cigareta. Eto, ko puši, nemojte da pušite, nego jedite nešto zdravo. Kod kuće uopšte... imate cveklu, kupite ovaj čips, vidite kako je lep ovaj čips. Tortilja. Tortilja. Je jeftina je tortilja, kupite malo losta, tu nema puno losta, imate pomaranđu, cveklu imate, znači trebate da kupite jedan avokado, znači jedan avokado koji ne košta više od 100-150 dinara. Tako je. I da kupite... Ajde, ti uzmi, probaj to da vidiš da li je to ukusno. Ovog lososa koji isto nije... Ma ne nije more, mogu i tunu da kupite. Ali možete tunu, ali eto, ispalo je da je losos, evo ja ću sada da to probam. Gospođo, živeli vi meni ovoga jutra. Srećan praznik. Jako sam... A moraju da nađu manu. Autofagi za 2 sata, to je treba da idemo, ovo je samo da probam. Odlično je, vrhunski je, mi ćemo ovo jesti posle, tako da... Tako da. Eto, ajde mi malo da predahnemo, da skrenemo sa ove teme, da odamo na drugi pregled noći, ekskluzivno samo za vas, poštovani gledalci, uživajte.